I kako, ej, Sanja, znaš kako te gleda, ej? Ja svi do cela kuća hoće, svi Mateja, Mateja, čak i Aleksandra da bi mu popušila kurac. Uvatili s najjačeg frajera. Sve vidi, Anđela rekli, najbolja, najpristojnija, najlepša. Te ovo, te ono, da je sam Bog poželi. Razumeš, svaka majka bi je za snaju poželila. On kao, kakva Anđela, Tarak, neću ni da čuje. Ova rekla da hoće da mu popušila bi mu. I na kraju on se odlučio za tebe. Znaš kakve stite kribetina kad su sve ove ispušile. Zamisli kolika si ti riba, a zato tebe i mrze. Zato tebe i mrze. Ja svaku ljubav podržim. Da, imaš ljubav i lakše sve. Gojela sam ljubav. Gojela sam ljubav. Sprde, pa ona se isto sprde. Ti normalna. Pa prvi da si ona sprde. Šta? Ne, ne, mi se živa ti, mi se živa ti. O čemu? O kome vi pričate, o nama? Ja se uopšte ne sprdam, meni se Mateja baš sviđa. Ne planiram, ali planiram da se zabavljam. Ja sam se zabavljao zadnji put u sedmom osnovu. Hoćeš da pođem? Nećem. Zako se je žene 44. Ne, nego prosto. Ne, nego prosto. Ne, nego prosto.